Dobrodošli na U sebi. Danas pričamo o tome šta zapravo kažemo kada kažemo dobro sam. Koliko puta dnevno izgovorimo dobro sam? Koliko puta to stvarno znači da smo dobro, a koliko puta znači nemam energije da objašnjavam, ne želim da budem slaba, ne želim da smaram ili ne znam ni sama kako sam. Dobro sam je mala fraza sa velikom težinom i još većom tišinom. Odgovor na pitanje kako si često zavisi od toga koliko smo spremni da se pokažemo. I tu se otvara tema koju je Brené Brown globalno popularizovala – ranjivost. Ali ne ranjivost kao slabost, ne kao preterano deljenje i ne kao puštanje ljudi da vide sve. Ranjivost u njenom radu znači nešto drugo – biti viđen, tačno onoliko koliko je autentično i zdravo. Kada kažemo dobro sam, iako to nije tačno, često to radimo iz 3 straha. Ako ne želimo da ljudi vide kako se osjećamo, ako mislimo da ako kažemo istinu da ćemo biti previše izloženi ili ako smo naučili da radimo na autopilotu. I baš tu počinje priča o ranjivosti, trenutak kada primetiš da se skrivaš, ali ipak razmisliš. Da li postoji prostor da kažeš nešto iskrenije i autentičnije? Ranjivost nije slabost, ali nije ni otkrivanje svega što nosimo i deljenje bez granica. Ranjivost je balans između ova 2 ekstrema. Kada previše delimo, prerano i sa pogrešnim ljudima. Kada koristimo otvorenost kao način da izbegnemo stvarnu bliskost. Kada emocije postanu monolog, a ne odnos. To što nešto kažemo na glas ne čini nas ranjivim. Ili kada držimo sve unutra. Kada se pravimo da smo okej, čak i kada nismo. Kada nas strah spreči da kažemo istinu. Tu nema autentičnosti, tu je samo distanca. A to što ćutimo ne znači da smo jaki. Ranjivost je sredina. To je mala iskrena istina, podeljena tamo gde postoji poverenje. Ne sve, ne ništa, nego ono što je realno, trenutno, iz srca i u granicama. Većina nas ima svoj oklop, načine na koje se štitimo od toga da se osjećamo izloženo. Sarkazam, perfekcionizam, konstantnu zauzetost, stav da možemo sve sami, izbjegavanje konflikata ili pretvaranje da je sve super. Taj oklop je nekada bio potreban. Možda nas je nekada zaštitio ili čak i spasao. Ali kada biramo oklop, mi biramo distancu. Biramo da ne budemo povređeni, ali istovremeno biramo da ne budemo ni povezani. Ali Brené kaže nešto važno. Pokušaj da budeš svesna svog oklopa i kada se osjetiš ranjivo, pokušaj da se ne pretvoriš u mašinu. Pokušaj da ostaneš čovek. To znači da ne moramo da se ukočimo kada nam je neprijatno, da ne moramo da delujemo hladno da bismo ostali sigurni i da ne moramo da reagujemo automatski. Znači dozvoliti sebi da kažeš nešto kao ne znam, teško mi je, nisam najbolja ali ne znam još šta mi treba, mogu da pričam kratko o tome ako imaš vremena. U trenutku kada bismo najradije pobegli, zatvorili se i rekli ma dobro sam. Brené Brown nas poziva da se ne isključujemo, da ne bežimo od emocija, već da ostanemo prisutni u razgovoru, u odnosu, u kontaktu. Ranjivost ne počinje dramskim monologom, počinje sa nečim mnogo manjim. Sljedeći put kada te neko pita kako si, napravi pauzu od 2 sekunde. Ta pauza prekida autopilot. To je prvi trenutak hrabrosti. Postavi sebi pitanje, šta je moja istina u ovom trenutku? Ne šta bi trebalo da bude, ne šta je prihvatljivo, nego šta zaista osjećam. Ranjivost ne znači da kažeš sve, već da izabereš koliko želiš da podeliš. Minimalno, ali iskreno možeš da kažeš. Malo sam umorna, pod stresom sam danas. Ranjivost je da ne glumiš, a granice si postavila tako što ne ulaziš u detalje. Možeš da budeš iskrena, ali uz jasno naznačenu granicu. Da kažeš, nisam najbolje, ali mogu kratko da pričam. Težak mi je dan, ali ne želim sada da pričam o detaljima. Ranjivost je da priznaješ realnost, ali postavila si granice tako što kažeš koliko možeš, jasno i zrelo. Možeš da budeš i otvorenija, ali da jasno kažeš da ne želiš da razgovaraš. Da kažeš, težak mi je dan, ali nemam energije za objašnjavanje. Hvala ti što pitaš. Govoriš istinu, ali jasno čuvaš prostor za sebe. I sa pravim ljudima možeš da budeš otvorena koliko želiš. Da kažeš, u nezgodnom sam periodu i treba mi da pričam sa nekim kome verujem. Treba mi podrška ako ti je u redu da me saslušaš. Ranjivost je ovdje istinska i autentična, a granice su da biraš osobu i kontekst. Ranjivost nije samo šta kažeš, već i šta komuniciraš da ti je potrebno. Ponekad ti treba razgovor, samo da kažeš da nisi okej, ponekad ti treba da staviš tačku i nastaviš dalje. I sve je to validno i ljudski.
Zdrava ranjivost znači da govoriš o sebi, svojim emocijama, iskustvima i potrebama, ali sa svesti o granicama. I to je upravo ona ranjivost o kojoj priča Brené Brown. Ne izlaganje radi reakcije, već izlaganje radi povezanosti. Sljedeći put kada te neko pita kako si, zastani. Primijeti svoj oklop i izaberi istinu. Onu koja te poštuje, onu koja čuva granice i koja gradi odnos. To je ono što zaista kažem kada kažem dobro sam.